Brada, evo me ovde, nešto gledam na Kobisu, neke tiraže i baš mi žao što ne mogu za Zagora i Dylan Doga i Zlatnu seriju da vidim, da nađem koliki su tiraži. Iz nekog razloga, nažalost, to ovde nije navedeno na Kobisu, ali evo pomislio sam možda bi bilo interesantno da snimim jedan video na brzinu da pogledamo zajedno tiraže stripova u Srbiji, da vidimo otprilike kako se kreću, koliko se prodaju mange, koliko se prodaje Bonelli. To nažalost sad ovde ne mogu da vidim za Bonelli i ove redovnjake, ali da vidimo koliko se prodaju tako neke različite edicije. Ono što je, znači, ajde da krenemo od, na primjer, američke škole, Batman neki da probamo da nađemo, na primjer, Batman zlo doba, da li ćemo to naći? Znači, to je neki totalno random Batman, nije najpopularniji neki naslov, nije neki hit, tako da vidimo šta kaže. Tiraž 800 komada. Znači, ok, znači 800 komada se prodaje otprilike neki random midara američka škola. Znači, pretpostavljam da neki popularniji naslovi su više od 800, neki manje. Ajde probamo još neki primer nekog koji je baš bi trebalo da bude popularan, na primjer nadzirači. Iz 2002. godine izdanje 1000 komada, ali ovo je drugo, već drugo izdanje. Znači, više od onih 800, pretpostavio sam. Iz 2019. 1000 komada. Iz 2018. 1000 komada. Znači, imamo već 3000 komada Watchmena u 4 godine. Što je zaista sjajno. I otprilike, ajde da vidimo tiraž nekog Spidermana. Pošto pretpostavljam da su najpopularniji junaci, Batman i Spiderman. Vidjet ćemo, ajde, Kravenov posljednji lov, to je čuvena priča, trebalo bi da bude najprodavaniji Spider-Man. 1500, eto. Znači, tu se negde kreće američka škola. Američka škola stripa. Da vidimo sada što se tiče francuske škole stripa, tu znam da su najveći hit Asterix i italični tom. Pa ajde da vidimo u koliko se to tiražima štampa. Asterix knjiga 1 iz 2018. 2000 komada. To sigurno je imalo još reprinta i doštampavanja. Evo ovde 2021. vidimo da je i 2018. još jedno. Znači 1000 pa onda 3000 iste godine. To je već 4000 samo 18. 4000 komada Asterixa i onda imamo 21. još jedno doštampavanje, još 3000. Znači ukupno 7000 komada Asterixa, što znači možemo reći da je jače, franko-belgijska škola jača od američke po tiražima. Ne znamo nažalost za Bonelli jer ti podaci nisu dostupni na Kobisu. Proverimo još taličnog toma.
Pretpostavljam da je tu možda ne jak kao Asterix, ali da je dosta jak. Ne mogu da pronađem baš knjigu broj 1, a evo je. Iz 2021. izdanje, tiraž 1000. Ne znam koliko je izdanja toga bilo. Ajde napišemo ovako, tom KNJ1, ne bre. KNJ1, da će to da mi pomogne? Pa, kao da je samo jedno ovo izdanje bilo, ali čudi me to baš. Dobro, ajde vidimo knjigu broj 2 od taličnog toma ili tako nešto. 3000 komada, evo da. Znači nemoguće da ono bilo samo 1000 prvi broj. Sigurno je bio barem 4000. Dobro, malo možda jača ta franko-belgijska škola, ali uzeo sam dva najpopularnija naslova, pa možda nije fair. Mada uzeo sam i ovamo Watchmen i Batman, tako da ajde da uzemo nešto malo iz franko-belgijske škole što nije toliko popularno, kao na primer 7 života kopca. Jer znam da su davali na popust 7 života kopca, tako da nemoguće da je baš neka velika potražnja za time, nije rađen reprint kao što je slučaj sa Asterixom toliko puta, pa ajde da vidimo koji je tu bio tiraž. 1000, eto. Če otprilike su kao otprilike srednje popularni serijali franko-belgijske škole su otprilike u tiražu kao i srednje popularni američke škole. Ne vidim tu neku razliku. Sada oni vrhunski najpopularniji od franko-belgijske škole su možda za mrvicu u većem tiražu od onih vrhunski popularnih od američke škole, ali teško je to reći jer videli smo Watchmen koliko je puta odštampan samo za 4 godine, a gde je Watchmen od Belog puta koji je išao isto u hiljadama i hiljadama komada u u dve, tri varijante izlazio, pa smo imali tu i izdanje nadzirača od Fibre, što za Asterix nije baš toliko slučaj, tako da ne znam. Ja bih rekao da su tu negde. Ta škola franko-belgijska i američka, nažalost, kažem, ne možemo da vidimo italijansku ovde Fumetti školu na Kobisu, kako prolazi, ali ostaje nam da vidimo mange. Hajde da vidimo, za mange nekako očekujem dosta, očekujem da će one biti najjače. Znači da zapamtimo ko nam vodi sad. Asterix, knjiga broj 1, vodi, ja mislim, sa 7000 primjeraka. Hajde imamo odmah najjaču mangu koja postoji, to je Naruto. Koliko bi ona mogla da ima? Naruto broj 1 iz 2013. još godine. Nemamo tiraž. Šteta. Ne vidi se tiraž. Vidimo da li ima neko drugo izdanje Naruta, neki reprint. Znam da je taj prvi broj štampa nekoliko puta. Ajde, Kobis, učitaj se. Nema ga ovde sad na Kobisu. Sećam se ranije da sam gledao da je bilo nekoliko izdanja Naruto ovde i da su bili tiraži pisali, ali nažalost sada to ne možemo da vidimo.
Ali po to, evo ovdje, nešto je izašlo. U Naruto 13 sam uspio da vidim. Naruto 13 iz 2016. tiraž 5000 komada. Po tome možemo da pretpostavimo da je prvi broj sigurno bio 8000 komada. Ali žao mi što to ne možemo baš i da prikažemo ovdje. Evo broj 7 Naruto ima 5000 komada. Broj 8 5000 komada. Znači ja sam siguran da je Naruto broj 1. Evo pogledaj to, Naruto broj 23 iz 2022. Znači to nije prvo izdanje. To je već urađen reprint. 6000 komada. Znači 6000 komada dodatni neki reprint. Ovo je broja 23, ovo je ubedljivo, znači nema šta da se priča, znači mange, ako govorimo o najpopularnijim mangama, one su znači prve, a sad ćemo da imamo za srednje one mange, znači zapamtite, kod franko-belgijske i američke škole ta neka srednja kategorija je bila oko 1000 komada, a vidimo mange nešto što nije popularno, šta bi to moglo da bude, možda sve, sad mi se sve čini da je popularno, ali Napad Titana možda previše popularan. Ajde vidimo onaj Wakfu ili Kagaster, to nije manga, nije fair, to su francuske mange. Ajde vidimo Uzumaki, horror od Junji Ita. Da, možemo od Junji Ita Gyo. To je, na primjer, totalno nepopularna manga Gyo. Evo, vidjet ćemo Gyo, brate, koji je tiraž. Gyo broj 1, izlazak na obalu. Tiraž 6000. What? Jel realno ovo, znači 6000 kjec, 6000 dvojka, ne, znači mangi, ja ne mogu da nađem mangu koji ima mali tiraž, brate, šta je ovo? Šta je ovo, brate? Ajde da vidimo oblik glasa. Oblik glasa. 4000 komada, eto, nema šanse, znači mange najnepopularnije su iznad ovih srednjih iz američke franko-belgijske škole. Baš mi interesuje sad kako bi Bonelli prošao u poređenju sa ovakvim jakim ciframa mangi, da li bi mogao da se približi uopšte, nažalost nemam te na Kobisu sada podatke. Ukoliko neko od vas zna tiraže u Srbiji Bonellija, molim vas napišite mi u komentaru to obavezno. Hvala vam što ste gledali video i lajkujte video ako vam se sviđa i subscribeujte se na kanal, pa vidimo se uskoro ponovo. Ćao!